Evo smo, draga braći i sestre, pomolili smo se časnom i životnom krstu. Ceo naš narod, srpski, danas je na krstu. Ponovo je u središtu srpskih zemalja povoden časni i životni krst. Ponovo je u srpskim zemljama podignuta Golgota. Ovde nevidljivo sa nama stoji Hristos, razapeti, vaskrsli, ali razapeti, jer zajedno je sa raspinje se sa nama koji smo ponovo na krstu. Ceo rod ljudski mora da strada. To je svedočanstvo toga je, su tri krsta koje su pobedena bila na Golgoti. U sredini je bio onaj kome, koji nije zaslužio greh, zaslužio smrt, jer nije mogao da počini greh i samim tim je se dobrovoljno stradao je za iskupljenje i spasenje čitavog ljudskog roda od sve sinove i kćeri Adamove. A levo i desno od njega su bili razbojnici. Jedan je ispovedio i priznao Hrista za svoga spasitelja, Boga i spasitelja, a drugi je hulio na njega. Jedan se spasio, on je s desne strane, a on je s leve strane otišao u pakao. To je slika čitavog ljudskog roda. Hteo, ne hteo, čovjek mora da strada. Zato što smo sagrešali, naši praroditelji su sagrešali, mi smo izgnani iz raja i mi moramo da stradamo. Razlika u čitavom ljudskom rodu je samo u tome da li neko dobrovoljno strada ili strada nevoljno. Manjina, oni koji su poverovali u Hrista, dobrovoljno stradaju. Dobro nose svoj krst po rečima gospodnjim. Ko hoće da ide za mnom, neka uzme krst svoj i hodi za mnom. A velika, ogromna većina neće da ide za Hristom, ne priznaje Hrista i nedragovoljno strada, nedobrovoljno strada. Mnogi se muče i stradaju, ali ne za carstvo nebesko, nego za carstvo zemaljsko. Koliko je danas ljudi u trci za novcem i ograbljanjem i otimanjem da bi uvećali svoje blaga na zemlji, a ne znaju da su praznih ruku došli ovde i da će odavde otići takođe praznih ruku. A samo mi koji znamo smisao i priznajemo žrtvu Hristovu prinetu na krst, mi dobrovoljno stradamo. Kroz malo naše stradanje. Koje je to stradanje naše? Malo i dobrovoljno. A to je naš post, molitva, smiravanje, slušanje, tvorenje zapovesti crkvenih. Ali velika većina Srba neće danas da tvori, neće da prihvati Hrista. Iako je većina Srba možda kršteno pravoslavno, ali neće da tvori zapovesti gospodnje. A gospod je rekao, ko mene ljubi, moje zapovesti tvori. Moje zapovesti ispunjava onaj koji u mene veruje i koji mene ljubi. I zato smo ovde gde jesmo. Sami smo sebi krivci najveći. Sami smo sebe ovde doveli. Evo, čuli smo malo pre crkvena zvona. To je večernje uoči najvećeg praznika srpskog, Vidovdana. To je poziv, ova zvona koju smo čuli, to je poziv na knežovu večeru. Car Lazar nas je ovim zvonima ponovo pozvao na boj na Kosovo. Boj na Kosovo, boj za Kosovo i Metohiju nikad nije prestajao. Jer to je duhovna borba, duhovno podvižništvo, duhovno viteštvo. Ali Srbi su danas odbacili veru, odbacili su duhovni mač, krst i neće da poslušaju poziv svetog kneza Lazara, da dođu na njegovu
večeru, koja je bila tajna, knježava tajna večera, poput one Kristove tajne večera na kojoj su bili okupljeni samo izabrani apostoli i jedan izdajnik među njima, Juda. U Hristovo vreme bio jedan Juda, bio je jedan izdajnik, po narodnom predanju, po narodnoj tradiciji. Da bi se ponovila drama Hristova na Kosovom polju, bio je jedan izdajnik. A pogledajte koliko danas među Srbima ima izdajnika. Mi smo se odazvali na poziv kneza Lazara. A koliko Srba sedi u kafićima, u kafanama, u svojim domovima, a ovdje ih je pozvao knez Lazar, jer je ovo bitka za Kosovo i Metohije, bitka za celo srpstvo i zato ćemo izgubiti. I zato, pošto nećemo dobrovoljno stradanje, to su sve duhovni zakoni, pošto nećemo dobrovoljno stradanje, nećemo krst Hristov, post i molitvu, i pokajanje, ispovest, pričešće, svetu liturgiju, onda ćemo 5G mrežu, onda ćemo drugi talas lažne korone, onda ćemo chemtrailse, onda ćemo vakcinisanje, onda ćemo čipovanje. Od danas se ukida vreme pokajanja i vreme dobrovoljnog stradanja. Mi koji postimo Petropavlovski post, mi ćemo nastaviti da postimo taj post, a objavljujem celoj Srbiji da počinje stradanje, zato što ste odbacili krst. I to je sve pravedno. I nemojte da krivite ni Šiptare, ni Hrvate, ni Muslimane, ni Janka, ni Marka. Naša sudbina je u našim rukama. Mi smo sami sebi stavili lance i okove na ruke koje nam je Hristos skinuo. Mi smo zaslužili goru vlast od ove koja je trenutno vlada. Ali Bog nije još mogao da nađe goreg. Možda će naći goreg. Možda će na sljedećem izboru pobediti neko koji je još gori od ovoga koji sada jeste predsjednik. Jer je to sve smo to zaslužili. To je sve zbog naših grehova. Nemojte da upiramo prst na drugoga. Ja sam krivac za sve što mi se događa u mom životu. Isključivi krivac sam ja. Ne znate kada ćemo ući u ovu skupštinu? Dobili ste odgovor. Zahvaljujem. Draga braći i sestre, pomaže Bog. Na ovo duhovno što reče otac Nikodim, ja ću malo i konkretno da se nadogradim. Ove litije idu 4 godine kroz Beograd i pozivaju narod da se ustane protiv sveopšte izdaje, da se ustane onom jedinom blagoslovenom slogom iza krsta časnoga i čekamo vas još uvek. Svake subote u 15:30 smo ispred vlade, krećemo u 16:00. U 15:05 smo ispred patrijaršije, u 17:50 smo ovde, u 18:20, 18:30 ispred RTS-a, završavamo u 19:30 svake subote 216. put. E sad, da vas je bilo više, radili bi nešto i konkretnije, ali čekamo vas i dalje. A do tada smo rekli da ćemo tehnički podržati fizički svaku vašu borbu za telo. Iako svi znamo da se prvo oboli duša, prvo narod izgubi veru pravoslavnu koju mu je blagoslovio Sveti Sava, pa posle toga počne raspad države, počnu razne izdaje, počnu raznorazni patriotski izdajnici i sve ostalo. Onaj narod koji je došao prošle subote, a bilo ga je 3 put više nego sada, ja ne znam ko organizuje ovaj skup i kakve su mu sad
zadnje namere i prednje namere, ali niko ko je bio prošle subote nije imao nikakav izgovor da ne dođe. Ne da izlazite zbog vođa, nego da izlazite zato što smo okupirani, da izlazite zato što smo u predvanrednim stanjem, da izlazite zato što smo pred izdajom Kosova, otimanjem dece i sve ovo ostalo što nam sekta radi. Ako ima iole razuma, zamolio bi i ove što govore ovde da ne ucenjuju narod svojim predlozima kao jedino ispravnim, jer ti predlozi mogu da se ostvare samo kad oni pobede, a to će biti najlepši magarče do zelene trave. Nego da gledaju jel vanredno stanje preti, jel preti izdaja Kosova, jel preti sve živo, preti, znači svako neka izađe bez obzira ko šta ovde govorio, najbolje bi vam bilo. Najbolje bi vam bilo da dođete na litije, jer da vas je na litije svake subote po 1000-2, radili bi mi mnoge sportske aktivnosti pravoslavne ovde, šalim se, sportske poznacije u nama. Još jedna stvar. Pozivajte sve da se i u molitvi, i u ispovesti, i u pričešću, i u postu učvrste, i posle da tu veru i tu blagodat koju prime od Gospoda primene u žrtvi za bližnje i otačbinu. Otačbina nam je sad razarana NATO izdajnicima i lažnim patriotama iznutra. Imate ove fićfiriće koji su izabrali. Kakvo je to licemerje, kakvo je to banditstvo? Znali su 90% njih da neće nigde da prođu, a izašli su da Vučiću izda veliko izdajniku prave lažni legitimitet. I znali su da će samo da prodaju svoj narod za još nastavak ove izdaje, zarad toga da oni malo dobiju neke popularnosti, nekih minuta na RTS-u. Dođe mi da kažem nešto grubo, ali preskočit ću. Tako da, svake subote, ukoliko, iduće nedelje, evo, razboleli su se svi ovi NATO špijuni ovde, Vulin, ovaj, kako se zove, Vučićevi pioniri, Gojković i ovaj, kako se zove, Đurić, svi imaju. Svi kobejagi imaju koronu, jer je to pred uvod u vanredno stanje. E, ja imam ovde jedan konkretan predlog. U stvari nije predlog. Kogod je pravoslavan, ja se nadam da će ovako nešto slično raditi. Ko neće, neka čeka da ga vataju po sobama i po kućama, da vade iz rupa one dezertere koji su pobegli. Ukoliko zabrane okupljanja litija svake subote u 3:30 počinje kod vlade i u 4:00 kreće. Tako je. Pod broj 2. Tako je, oče. Ukoliko pre toga uvedu vanredno stanje, pa valjda je to neki minimum minimuma opšte koristi, opšteg razloga za jedinstvo. Najblagoslovenije je kada je iza krsta časnoga. Mi ćemo doći sa krstom časnim, ali onaj dan kada proglase vanredno stanje, sa ovim krstovima, ikonama i barjacima, vidjet ćete me ovde u 12 sati ili čime puste iz supa. Tako nam Bog pomagao. A sad, pošto Vučićevi partizani su jako nesigurni kad im je on na putu, sad će morati da ga zovu odmah na telefon, da ga pitaju šta će da rade, jer se odavde litija skloniti neće dok ovi partizani ne oslobode ovo vaše vozilo sa ozvučenjem. Može malo da pevamo pesmu. Počet ćemo uskoro i drugo. Prenos, evo, čuli ste li ste je ostaje. Samo ćemo prekinuti ovaj prenos, ali uskoro počinjemo i drugi prenos. Očekujte. Svako soba.